Srđan, dobar dan, dobrodošli. Kažite, ja bih volila da ovaj razgovor krenemo od toga, šta je uopšte ideja Evropske unije, šta je pokazalo sve ovo što se dešava posljednjih dana? Pa ideja Evropske unije je mirovna ideja, da se posle Drugog svjetskog rata napravi jedan istorijski dogovor između Francuza i Nemaca pre svega, s jedne strane, jer je tu bio često konflikt i žarište rata, a s druge strane da Amerika napravi jedan strašan protuteg ogromnoj ekspanziji Rusije u Drugom svjetskom ratu koja je uzela pola Evrope. I nažalost, Evropska unija je često ostala žrtva ta dva suprotna cilja, jednog unutrašnjeg i jednog spoljnog. Kako da se postavi prema Rusima i ovi događaje oko Ukrajine i širenja na istok u stvari guraju u Evropu jednu situaciju koja nije dobra za samu Evropu, ali dobra je za Ameriku kojom je Evropa izvršava te geostrateške interese Amerike. Ali o geostrateškim interesima Rusije se uopšte ne izbegava da se govori čak i posle Brexita. Dakle, i dalje kad se priča o opstanku Evropske unije, onome šta je sada drži, Putin se ne preskače. Pa ključno je kako ćemo koncipirati Evropsku uniju. Jedna je ova ideja pobjedla, druga je ideja De Gaulova, da je Evropa nešto od Atlantika do Urala i da Evropa ne može bez toga strateškog rešenja prevashodno Germana i Rusa. Ali na čemu je pukla ta ideja? Šta je Brexit pokazao? Ma ne, nisam vas razumio. Na čemu je ta ideja jednostavno nestala? Pa nije. Britanija je specifična, ima jedna dobra knjiga koju ja preporučujem svoj publici da pročita, zove se Sentimentalna povijest Britanskog carstva, to je gospodin Pekić napisao. I tu se vidi da je Britanija nešto vrlo specifično, Britanija nije Evropa. I Britanija ima jednu fantastičnu sposobnost da iz svih situacija u kojima ona nauku doživljava poraz, što se sad smatra da je Brexit poraz, da ona izvlači višestruke koristi. Ona je izgubila Indiju, ali je dobila indijski novac, indijske bogataše. Izlazi iz Evrope, ali pitanje je da će evropski novac, evropski bogataši ostati, da će London biti sigurna kuća za ruske i evropske bogataše i razne poreske olakšice koje nudi. Ta knjiga strašno mnogo govori o Britaniji. Britanija i Evropa nisu identične stvari. A Evropska unija i Sjedinjene Američke Države, zašto može da opstane koncept Sjedinjenih Američkih Država, a Evropa ima problem s konceptom Evropske unije? Zato što su Sjedinjene Američke Države napravljene na jednom jasnom konceptu koji ima dve stvari. Ima jedan poredak koji je jasno napravljen, to je savezna država, ali u kojoj postoji sloboda kretanja roba, ljudi i kapitala. U Evropi to ne postoji. Evropska američka država, savezna država, ima jednu bazičnu stvar, a to je identitet. Svi su Americi, osim Amerikancima. Kad bilo gde odu, prvo se predstavljaju kao Amerikanci, pa su tek potom Grci, Španci, Englezi, Srbi i tako dalje. A u Evropi je obrnuto. Evropa nije izgradila identitet evropski, to se sada belodano pokazuje. Svi će se predstaviti kao Grci, a ne kao Evropljani. I u Evropi, a kamoli van Evrope. I nije izgradila slobodu kretanja roba, ljudi i kapitala. Napravljena je kao ideja da se prvo kreću slobodno robe. Kome to odgovara? Pa odgovara najbogatijim zemljama. Čije su robe superiorne. I zato vi danas ni u studiju, ni oko nas nemate ni čije robe, nego robe par evropskih i kineskih proizvođača. Nema slobode kretanja, sloboda kretanja kapitala. Kome to odgovara? Pa odgovara opet onome ko kapitala ima. Ali sloboda kretanja ljudi je bila suspendovana, pa je polako puštana kroz radne dozvole. Sad Britanci kažu, ma može kapital, a ne mogu ljudi da dođu. Pa bili oni čak i Poljaci koji su nama ključni bastion Evrope i tako dalje. A otvorilo su se pitanje ko će to da plati. Ko će da plati saniranje Ukrajine? Pa ko će da plati? Ovi koji ostanu. Englezi su maestralno se, zato ja kažem, ta knjiga govori, mi nemamo vremena o tome. U svim konfliktnim situacijama Englezi su maestralno izvlačili korist. Prosto, oni sada žive od institucije, oni žive od znanja. Ne žive oni više od proizvodnje automobila i par mašina. Nema, dimnjaci su pogašeni u Londonu. Samo čist novac pritišće. A su spremni, imaju vojnu silu. Spremni su da odu na Foklande za beznačaj kog zemlje, a nas ubeđuju da nije ništa važno. Da možda izgubiš i Donji Dorćol, da to nije bitno i tako. Ali dakle, pustimo mi Donji Dorćol, ali ono što je iz Brisela vrlo jasna poruka. Dakle, tamo se danas nije govorilo engleskim jezikom. Na sastanku. Da. Da, dakle, poruka je Britancima iz Nemačke, ono što ste uradili, nema, dakle, nikakvog povratka. Dakle, o kakvoj koristi mi onda uopšte možemo da govorimo? Pa ja ne mogu da prosudim gde će biti, ali da Evropa može da odgovori, pa može. Pa francuski je bio diplomatski jezik u 18. i 19. veku, pa sad više nije. Mogu oni reći sve to. Ovo je 21. vek, profesor. Ne, ali može ponovo da bude. Može bude nemački, možda nije nikad bio diplomatski.
Evropa jest proširena Nemačka. Ko to nije shvatio, shvatit će. A što je Srbija shvatila iz ovoga? Pa Srbija je shvatila jednu pogrešnu mantru što nas ubeđuju ljudi da postoji besplatni ručak, da ćemo mi doći negde, da ćemo nešto dobiti, a da nećemo ništa dati. Sve ovo što mi smo sad prošli s Evropom, sve je to davanje, a nismo dobili ništa. Mi smo sve sporazume potpisali na našu štetu i prosto je to tako naštimano. Vi kad snizite carne, snizite ovo, snizite ono, kome to ide u korist. Mi smo pristali nešto na što se ne sve pristati. Hrvati su ušli u Evropsku uniju, a ostali CEFTA sporazum. Na insistiranje tih istih Engleza i drugih. Znači, ti ne možeš, mi smo narod obećali da ćemo imati korist, a ne štetu, a samo imamo štetu. Trenutno, tako vodimo pregovor. Ali govorite trenutno, znači ne isključujete mogućnost neke duge stase. Ja ne kažem da, ja sam samo euroskeptik, ja nisam protivnik Evrope, ali prosto da postoji nešto. Ko je dobio korist? Korist su dobili samo oni narodi koji su bili na graničnoj situaciji da se geostrateški prepakuju. To su Grci su uvijek mogu da ucele Evropu, to su Bugari i to su Poljaci, to su Mađari. I oni to sad rade belodano. Kao što su Hrvati ucenjivali Jugoslaviju i Kraljevinu i Titovu i Miloševiću, jer oni su u nju ulazni da se opere od nečeg prethodnog, izlaze su uvek na pravo vreme. Pa gde su bili Bugari 44. i 41. Pa onda su bili sa Rusijom. Dobro, a s tim konceptom, dokle, gde bi bili Srbije onda 2020? Ne, pa mi smo uvek u pravo vreme na pogrešnoj strani. Mislim, mi imamo taj jedan bezgranični talent ovaj. I mi kao pojedinci, to je ono što kažu Srbi, u četnike 44. Tako da, mi moramo promisliti globalno. Mi smo ušli u sistem. Svi mi, to su Slovenci shvatili. Pa Slovenci kad su ušli u Evropsku uniju i kad su ušli u Evro, oni imaju platno-bilansne probleme, imaju budžetske probleme. Vi kad ulazite, kad igra Lyon, kad igra Hajduk iz Saliona i Bayer, najčešće pobedi Bayer. E, kad sad rekao ste Bayer, dakle, dok predsjednik, budući predsjednik vlade, mandatar piše ekspoze za novu vladu, da li bi trebalo da ima u vidu okolnosti o kojima vi sad govorite? Ja bih mu sugerisao da pročita jednu lepu studiju da nije moje da ga uči daleko od toga, a i škola se ne isplati, da pročita kad su Englezi bili za protekcionizam, kad su bili za liberalizam. Englezi su 300 godina najžešće štitili svoje tržište, pa kad su postali najveći, kažu, sad liberalno. Pa kad su to isto Americi nudili, posle nezavisnosti Amerike, liberalnu trgovinu, Aleksandar Hamilton je rekao, sad ni slučajno, sad visoke carine, pa kad mi budemo najveći, mi ćemo liberali. Zato je Hamilton nagrađen na dolaru. To je više nego da je u crkvi Svetog Save da ima ikonu. Dolar je veća vrednost. Treće, kad su ti isti Nemci, koji su sada najveći zastupnici slobodne trgovine, šta su oni tvrdili krajem 19. veka? Zalagali su se za nacionalnu ekonomiju, drakonske visoke carine, a sada kad je Volkswagen najjači u automobilskoj industriji, e sad liberalno. Lepo bi bilo da se ta knjiga pročita, jer u svim teorijama ima uputstva za budućnost. Hvala vam, profesor, na ovom razgovoru.